Ćao Božo. Ćao. Ajde za početak da nas se predstaviš. Kako se zoveš, odakle si, koliko godina imaš? I čime se baviš? Rekao si ćao Božo, šalim se. Kako se zove? Ja sam Božo Jones, imam 26 godina, dolazim iz Iriga. A po zanimanju sam pevač. Reci mi, kad se dotaknemo tvoje karijere, imaš li neke saradnje sa estradnim imenima? Pa nemam saradnju, ali imam, znamo se, družim se sa par njih privatno i u kontaktu smo i tako. Reci mi, ono što ste mogli da primetim, to jest da saznam, jeste da si mnogo dobar drug, prijatelj sa Darkom Lazićem. Pa znamo se, ranije smo se družili, sad nismo neko vreme. A reci mi, čuo sam i takođe da spekuliše se da si u sukobu sa njegovom bivšom devikom Barbarom Bobak. Čemu se tu radi? Ne znam, moguće. Ne želim da komentarišem takve ljude. A što? To nebitni su za mene. Reci mi, ulaziš u zadrugu kao slobodan? Ulazim kao slobodan, a izaću sa nekom ribom. Aha, znači ti obećavaš već. Pa, glupo bi bilo da obećam pa da ne ispoštujem, ali tako gledat ću da izađem s nekom devojkom. Reci mi, neka od bivših zadrugarki koja ti je možda zapala za oko? Tara Simov, Maja Marinković i ova, kako se zove sad, Sanja ili Sandra, ona iz Sremske Mitrovice devojka. Sanja Grujić? Pa da li Grujić, ne znam, prezime, slagam. A što baš one? Pa sviđa mi se nje neki taj stavi to ponašanje i kompletno cela priča kako iznala tamo u zadruzi. Reci mi, je li ima neko od estradnih imena da ti recimo se javlja, da ti šalje poruke, da... Ima naravno, kako ne, baš malo pre sam rekao da se družim privat i to, ali ne bi sada imena, bilo bi malo neprijatno. Što? Pa da ne bude ono kao eto sad on želi da se probije preko nekog. To je na moja privatnost, ne postane među nama. Reci mi, kakav je bio tvoj život, tvoje detinjstvo? Moj život? Pa, super. Uvek sam imao sve kad sam bio mali i nikad nisam osetio ni krizu, ni ništa. Znači, uvek sam imao najbolju garderobu, igračku i ono što se kaže, roditelji su me lepo vaspitali. Reci mi, šta će da se desi ukoliko uđu u zadrugu 6? U isto vreme i Sanja, i Tara, i Maja. Pa, kad bi ušli sve tri zajedno... Koji ti je negde, poređaj mi ih od prve do poslednje, negde po privlačnosti tebi? Sanja, Maja, Tara. Znači, tako bi i negde pokušavao da uđeš da. U odnosu. Da. Što se tiče intimnog odnosa pred kamerama? Zavisi što da ne. Od čega zavisi? Od momenta, mog raspoloženja, od... Reci mi, na što si sve spreman zarad popularnosti? Pa to će vidjeti nadati. Očekujte, ne očekim. Ne bi da otkrivo. A ja iz ovog tvojeg odgovora onda mogu da pretpostavim da si spreman na sve? Da, tako kažem. Dobro, a sprema se čak i da razvedeš brak? Naravno. Da budeš da budeš ljubavnik? Sve je to živo, to je reality. A to bi samo uradio zbog priče? O ne, možda šta sad ako me muva neka devojka... I ona se meni svidi, a ona tamo ima dečka, mislim. Nisam ja kriv. Onako želi samo, ona će biti sam. Hvala ti mnogo, Bože. Hvala vam.